Evo, intervju sa pobednikom danas hronometra, Der Zsolt. Prošle godine nije vozio na državno prvenstvo na hronometru, ali je vozio drum. Sutra će imati zadatak da odbrani majicu. Kako je bila staza? Vidjeli smo vetra dosta. Kako je to izgledalo što se tebe tiče? Poštovanje svim gledalcima i slušalcima. Staza je bila dosta zahtevna, pošto, kao što si ti rekao, vetar je bio vrlo jak i sad da li je to sreća ili nije, na delu gde smo išli uzbrdo, tu smo imali vetar u leđa, tako da je to bilo malo olakšavajuća okolnost. Međutim, na spustu nije bilo odmora jer je onda tu bilo vetra u lice. I vozili smo 5 krugova, tako da je trebalo malo da se rasporedi snaga. Ja sam dosta sporo krenuo, što sam vidio posle po vremenima ovih ostalih krugova i ostalih vozača. Ušli ste ti i Esko u poslednji krug sa istim vremenom? Tako su nam rekli da smo ušli u poslednji krug zajedno, to jest identičnom vremenu. I očigledno da sam ja bolje rasporedio snagu, tako da sam imao da dodam i da dam maksimum u to zadnjem krugu, zadnjih 5 km. Na kraju 17 sekundi, svaka čast. Hvala lepo. Sutra, srećno svima. Hvala, sutra ćemo ponovo da se borimo i da vidimo ko će da nose cele sezone dres državnog prvaka. Pratimo naravno i sutra, Bici Svet je tu za vas. Hvala, pozdrav.